Još se moje sećanje na tebe nije ohladilo i nije se formiralo u uspomenu. Stalno si nezavršena u mašti. Tako daleko da ne znam, a ipak te znam na pamet, tvoje oči, usta, a nekad čak ni ideju ova pločenja čije si ti ostvarenje. Pojavljuješ se i nestaješ. Takva si kao da te nema. Kada te nema, jasnost osjećanja mojih čula deluje tako da mi se čini da postojiš. Neuhvatljiva je granica između bezgraničnosti tvoje prisutnosti i osjećanja tvog nedostajanja. U trenutku kad ta granica postane poznata, postaćeš u poznatom mi stepenu ili dostupnom mome domišljaju daleka ili bliska. Bićeš takva, drugačija i još drugačija, a ipak određena, ma i raznoliko određena uspomena. Tada, kad moje sećanje na tebe ostari, kada te mašta izgubi, imam onu sigurnost, konkretnost osobine koja je komplikuje. Bez kolebanja sećat ću se tih tvojih očiju, tih ruku i te pojave. Hteo bih, jer to ne zavisi od mene, da si mlada, da imaš oblik jedne od onih zvezda što su tako dugo izučavale tvoje lice. Živiš tamo otkuda pisma ne dolaze. Daleko. Dalje, no najdalje značenje ljudskih reči što imenuju daljinu. Tako daleko da samo uvek i nikad mogu pomoću misli da približe tvoju udaljenost. Toliko si daleko da kad kažem živiš, kad mislim postojiš, onda su te reči metafore moga, a ne tvoga postojanja. Toliko daleko da kad kažem ti, tebe, tebi, to su pisani znaci moje egzistencije, suviše bedne da bih joj davao naziv radi nje same. Grad u kome živiš, znam iz uzbuđenja, sigurno ima svoj geografski položaj, umetnička dela, administraciju i po tome je sličan mnogim drugim gradovima. Ima tebe i to ga izjednačava s mojom čežnjom i snovima u kojima također živiš. On je čvor linija sreće i sudbine do koga neće dovesti besputni život moga dlana. Toliko si daleko da nikakva pošta ne prima moja pisma za tebe. Toliko daleko da prostor što nas deli nestaje iscrpen vlastitom neizmernošću. Tako si daleko da se rat koji počne u mojoj zemlji završi dok do tvoje ne stigne. Tako si daleko da se zemlja u kojoj živiš smanjuje do planetarne fikcije. Toliko daleko da osmeh koji mi šalješ samo kao suza do mene stiže. Toliko si mnogo daleko da ne znam više da li je dovoljno
slagati misli na zemaljski način, da bi ih ti mogla prozreti. Živiš tamo gde neće stići niko drugi sem tebe, u suzi mojoj, blizu, bliženo najbliže reči koje ne umem da odgonetnem. Tako si blizu mene, kao što bih ja želeo da budem blizu tebe. Tako si blizu mene da se sporazumevamo otkucajima srca. Tako blizu da bi radi opstanka morao prestati da postoji moj život u kojem živiš. Morala bi da se ugasi moja misao u kojoj misliš. Morao bih da se probudim iz sna u kome sanjaš. Tako si mi bliska da si bliža nego dan noći i senjka svetlu. Tako bliska da reči koje za tebe slažem znaš pre no što ih pomislim. Tako bliska da ne znam gde prestaješ ti, a počinjem ja. Cveće koje zaobilazim, cveta tvojim pogledom. Ptice koje napuštam, gnezde se u tvom dlanu. Vidik kojim plovim izbija iz tvojih zenica. Zvezde koje ne čujem, o tvojim tajnama ću. Tako si blizu, da ako hoću da te vidim, ne treba ni da otvaram, ni da zatvaram kapke. Tako blizu, da te čujem kao što gluhonemi čuju uzbuđenje. Tako blizu, da tvoju kosu jasno osjećam rukom kao što Bogalj osjeća prisutnost odsečene ruke. Tako si blizu mene da mi još izgleda da si predaleko.